A evo i jedno pitanje, to jest jedan, da kažem, više urbani mit koji kruži internetom već dosta godina, ne znam zbog čega je to, ali ljudi su zamolili da te pitam da li je istina Reci. da si jako obdaren, to kažu, da imaš dosta veliki polni ud. Pa znaš kako, ima nekih slika na internetu koje sam pre kao klinac kačio, ali nisu ni bitne. Ono, kad sam bio malo nezreo i to, pa i odatle to potiče i ovako. Znaš kako, glupo je sebe hvaliti, šta to znači uopšte. Svi smo mi obdareni od Boga na ovaj ili onaj način. Tako da ne bi to komentarisao jer mi je neukusno da pričam o svom A penisu. zar se nije Šešelj svojevremeno hvalio kako je, ne znam koliko on Pa godina, jeste, ali 26, to je 28. Šešelj, on je, I on je odmah jeste, na ali tim izborima imao 10% više glasova. jeste, ali to je Šešelj, on je cirkusant, ipak ne treba se spuštati na taj nivo. Okej. Okay.